Učimo japanski. Tema lekcije: kuhinjsko spremanje. 食品保存容器、 Spremnik za hranu. 弁当箱、 Kutija za ručak. 食品保存袋、 Vrećica za hranu. 冷凍用袋、 Vrećica za zamrzavanje. ラップ、 Plastična folija. アルミホイル、 Aluminijska folija. パントリー、 Ostava. キッチンキャビネット、 Kuhinjski ormarić. キッチンの引き出し、 Kuhinjska ladica. キッチン棚、 Kuhinjska polica. スパイスラック、 Polica za začine. 袋クリップ、 Kopča za vrećicu. 食器用洗剤、 Deterđent za posuđe. 食洗機用洗剤、 Deterđent za perilicu posuđa. 食洗機、 Perilica posuđa. 食器用スポンジ、 Spužva za posuđe. 食器用ブラシ、 Četka za posuđe. こすりブラシ、 Četka za ribanje. たわしパッド、 Žica za ribanje. 水切りラック、 Stalak za posuđe. 台所のシンク、 Kuhinjski sudoper. シンクのストレーナー、 Cjedilo za sudoper. キッチンペーパー、 Papirnati ručnik. 掃除用クロス、 Krpa za čišćenje. 掃除用シート、 Maramice za čišćenje. 掃除スプレー、 Sprej za čišćenje. スプレーボトル、 Boca s raspjaršivačem. ゴム手袋、 Gumene rukavice. ゴミ箱、 Kanta za smeće. ゴミ袋、 Vreća za smeće. リサイクルボックス、 Kanta za recikliranje. コンポスト容器、
Kanta za kompost. ほうき、 Metla. ちりとり、 Lopatica za smeće. 床用雑巾、 Podna krpa. 食品保存容器、 ゴム手袋、 スプレーボトル、 Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.